broj 3, Branko Đurković, Opel Mertone, V6, 3-2 motor, 210, dvojski stav. Ja sam auto krenuo da sređem za svoju dušu, prvo styling, pa onda malo motor. I onda su umeđu vremenu došla ova takmičenja kao zvanična disciplina i onda smo se svi prijavili kada je već zvanično da učestvujemo u svemu tome da pomognemo. I sada sam prvi put vozio, bio sam prethodno u Osijeku kao posmatrač, oduševio sam s time kako je bilo, iako sam samo gledao i fotkao. Sada sam prvi put vozio i mogu da kažem da je uzbuđenje jako veliko. Standard fabrički je bio 1.8 sa 125 konja, a sada je 3.2 iz Vectre C sa fabričkih 211, trebalo bi da ima malo više, nismo još merili pošto još nije gotovo sve, ali preko 200. Koju klasu si vozio? Na ovim trkama sam vozio klasu 16, auto inače ide malo brže, s tim što nije bio gotov i trokirao, pa sam vozio 15.4, ali sam na kraju ipak vozio klasu 16 oba dana. Kako je izgledao prvi dan? Trening? Prvog dana smo Aleksandra malo kasnili, krenuli prvo, prvi trening sam vozio 15.9 čak, pa drugi trening je bio malo slabiji. Svaki put, na svakom sledećem vožnji sam bio 0.2, 0.1 gore-dole. Čak sam varirao i po sekundu gore-dole, pošto mi je bio prvi put i od puno faktora je zavisilo. Ali su treninzi bili dobri, pošto prvi put sam vozio u životu. Čak nisam ni auto probao, jer zvanično nemamo gde ni da probamo, sem takmičenja. Tako da sam u principu zadovoljen, može dosta bolje. Nisam vadio interijer, nisam pripremao ništa, pun rezervoar, pun gepek, ali generalno sam bio jako zadovoljen. I onda si vozio klasu 16, ili tako? Da, pošto mi je vreme bilo 15.9, 16.1, 15.9, 16.1, 16.2, odlučio sam se da vozim 16 kao... Opiši nam subotu u klasi 16. U klasi 16 nije bilo mnogo vozača, bilo je nas sedmorica ili osmora, tako nešto. Prvi krug sam vozio protiv kadeta V6. Ni on i ja nismo znali gde je cilj, dokle smijemo da vozimo, da li ćemo probiti i kako to se ide, pa smo puštali gas i oni ja kočili, oni ja čak 4 puta stigli jedan drugog i na kraju sam ja prošao prvi, druga ruka deta je prošao drugi. Drugi krug je bio sa Astrom Turbo, karavanom čuvenom pobedničkom, isto tako pred kraj, lepo sam se izbacio na početku, vodio sve vreme, na kraju pustio gas, video u retrovizoru, potopio gas, prošao u istom trenutku, 5000 tih je bilo razlike i tako je, u principu uzbudljivo svaki put. Dobro, u tom drugom krugu jesi osvojio neko mesto ti u klasi 16? U tom drugom krugu sam na kraju bio treći u klasi 16 i to je moje prvo učešće i prva nagrada, da kažem tako. Nedelja? Nedelja, imali smo malo više treninga, pošto je auto već bio u kvaru, nisam smeo mnogo da ga vozim, vozio sam samo dva treninga, isto vremena su bila kao u subotu, pa sam odlučio da vozim klasu 16, kvalifikuju se za klasu 16, isti protivnik u nedelju, Kadett V6, ovaj put on prošao, ja ispao, on ispao u sledećem krugu, ništa ni on ni ja nismo osvojili, tako da... U prošlom krugu, na izboru 26, je na lijeca, evo da se nije...